Danas sa Danijelom smo ovde da mamimo deci osmehe. Ovo je jedna akcija humanitarnog karaktera. 50-ak mališana socijalno ugroženih iz mesne zajednice Rasadnik uključeno u ovu akciju. Mi smo se potrudili da oni dobiju i garderobu i obuću, igračke i sve ono što im je potrebno. To su eto neke sitnice da im eto malo izmamimo osmehe. I ja se iskreno nadam da će ovakvih akcija biti mnogo više u našem gradu, jer znate da naša organizacija Dobro bilo za vas se bavi socijalno ugroženom decom i bolesnom decom. U poslednje vreme smo imali sve više te bolesne dece i koje su teško bolesne dece i koje su, eto, pokušali da spasimo život toj deci. Ovo je tek početak, kao što znate od januara naše udruženje na teritoriji opštine Pirota je baš aktivno i već imamo jednu akciju u pripremi u narednom periodu.